Sve je njegovo. Nisu svi generali njegovi. Samo treba jedan general. A nema tog jednog. I jedan pukovnik. Jedan major. Jedan kapitan. Da kaže, gospodin general, kršiš ustav. Ja te hapšim. I njegov vojnici hapsi general. Kako su imali kudeta, državni udar u Grčkoj. Kad su pukovnici rekli naše generala ne radi u interes naš narod, hapsit ćemo generali i naše odbor pukovnici će da drži državu. Kako su imali vojna diktatura po 10 godina u Grčkoj ili koliko godina ne setim. To znači sve ovi koraci može biti urađen polako ili brzo. I na kraju, ako ni generalštab, ni pukovnici, ni major, ni jedan kapitan u SEO vojske, što onda? Garantujem da to ne postoji. U naše vojska imamo i dalje većinu ko su patriotski orijentisani Srbi, ko ne misli da bude u vojske je samo još jedan posao kao da je radim u McDonald's ili radim u neki prodavnice na ćošku. Nego ja sam vojnik, spreman sam da dajem život za moj narod i moj predaci. Predsi ko su nas branili protiv NATO, protiv nacista, protiv Kajzera, protiv Turaka. Spreman sam da dajem život i za njih i za svi živi. A ja ću uraditi dodatak da branim Kosovo. A to znači bit će vojni sukob između oni ko prati Ustav i oni ko ne prati Ustav. U takav sukob garantujem da oni ko prati Ustav, ko brani Kosovo, su više nego 80 ili 90% naše vojska i sve ukupno naroda.